Znaš one situacije kad te sve smori od Hašimota, kad si umorna, kad te sve boli, kad ti sve fali, pa onda kažeš joj ne mogu više, joj kad će ovo da prestane, joj će ovo jednog momenta da se promeni. To je Hašimoto u mojoj, u tvojoj, u svačijoj glavi koji ima takve probleme. Ne, nisi ni luda, niti izmišljaš. Kad štitna uspori, kad ti hormoni podivljaju, uspori sve u tvom telu. I onda su ti misli baš takve kakve sam ih pomenula. I dovoljan ti je samo neko ko će da kaže smiri se, sve će to da prođe. Ljudi to ne razumeju i onda taj neko moraš da budeš ti. Evo ti pričam zato što u potpunosti znam kako se osjećaš. Ja 35 godina, više 35 godina vodim borbu sa tim. I često čak čujem od žena dođe mi da se ubijem. Ja na svoju sreću nemam takvih misli, ali kad čujem to, ja čujem i znam koliko joj je teško. Hormoni koji divljaju menjaju mozak iznutra. Ako se tvoje telo bori iznutra, spolja ne možeš da sijaš. Jednostavno je tako. Misli koje te plaše nisu one koje ti stvarno izgovaraš zato što to stvarno tako misliš. To su simptomi Hašimota. Ako si se u nekoj od ovih mojih priča pronašla, budi uz mene, prati me i piši mi u komentarima, piši privatno, piši ispod videa, kako god želiš, da delimo svoje iskustva, ali iskreno, od srca, bez laži, bez uvijanja, bez nekog faliranja. Tu sam za sve vas.